sa nepôjde za basiač. Javio se Zoran Nikolić, zvao me čovjek, objasnio mi je o čemu se radi kad je voda u Jalbuteni u pitanju. Ja sam jednom išao ovdje, čini mi se da asfaltirano školsko dvorište bilo. Nadam se da je put do kraja ovako. Jalbotina. Da li je ovo Jalbotina? Nigdje nisam vidio tamo. Jeste. Jeste Jalbotina. Evo, to je Jalbotina. Svuda blato. Tamo se sneg ne otopio. Evo je česmo. Pa bar ovo su mogli da betoniraju. Rekao mi Igor da će za pola 12 da obezbedi neke ljude. Znam, kmet ili predsjednik mjesne zajednice, gospodin Časlov koji crta, one freske, tu negdje gore beš. Mnogo blata, svuda blato. Časlave! Ja sam došao, gospodine predstavniče kmete. Pa, da. Zvao me Igor Stojanović. Jeste, jeste ovaj znači. Da, pa dogovoreno u pola 12, što vas nema. Niko meni ništa nije javio. Ja dobro. Ne znam, ja ne znam, prvi put sad čujem. Žale se ljudi za vodu. Jeste. Kakav je problem? Pa vidite, ovaj vodovod je slao, bušili su ovde iznad sela. Tako je, dali milion i po, 60 metara duboko, našli vodu. Na 60, oni su 120 bušili. Tako koliko je. Ja čujem. Na 60 su našli i oni odoše, obećali su da dođu da vide koliko je protok, izvor, da li može ta voda da snabdi celo selo. Oni nisu do sad dolazili, ne znam, niko ništa ne javlja, mi ne znamo. Dobro, ali vi niste u njihovom sistemu. Vi prvo treba budete u sistemu vodovoda, ako hoćete da vodovod radi za vas. Ma, predsjednik vodovoda, Zoran je dolazio ovde i svi su, i mislim, radi se na tome, vidim, ovaj predsjednik je javio da će u proleće doći, da ponovo vide i tako na tome se završilo. Zima. Da, prošlo je sad program za narednu godinu. Da. Na sednici Skupštine. Jeste, i to je prošlo. Da, ali do tada šta? Kako pijete? Kakvu vodu pijete? Pa ko je kako, kako se ko snalazi? Ovi izvori su i bunari presušili, ljudi se snabdevaju od ovu vodu ovde, ova česma. Ali da, kažu da ona nije ispravna. Pa ja sam nosio na pregled pre neku godinu, one sa streptokokama i to, ali ljudi navikli, crevaju navikle na te bube i oni piju i tako. Ja odlazim na onu česmu dole, videli ste, ispod sela, gde su ona korita. Aha. I to sam nosio na pregled pre neku godinu, ona je 100% ispravna, čak i lekovita. E pa ajde da se dogovorimo, uzmite jedno, ili oni mora dođu ovde, da uzmu uzorak iz zavoda,
Ili vi nosite tamo? Ma mora oni da dođu. Ja kad sam nosio, to se plaća dola, a ja to privatno radim. Ove. Pa tako, dobro, mesna zajednica, jel može da... Vi ste predsednik? Jeste, jeste. Pa jel može mesna zajednica da, da pošalje zahtev i da imate li pare na računu? Ma nemamo mi uopšte nikad ni račun, ni par. Nemate ni račun? Nema ništa to. Ja sam preuzeo to već dve godine. Do tada niko ništa nije. Pa vi ste predsednik na čemu? Imate li pečat? Nema, imam ja pečat i sve to u redu, ali ne znam šta da vam kažem. Pa pišite, pišite, aj sad ću vas da vas učim, vi ste pametan čovjek. Dopis, pečat, Zavodu za javno zdravlje, da dođe da ispite. I ako voda nije za piće, napišite, nije za piće, jasno je potpuno. Ja kad sam privatno, kažem, odneo tu vodu na pregled i rekao sam im, treba da zavod higijenski, gde uzimamo to, da dođu da izmere, ovaj, da vide tu vodu kakva je. Niti je neko došao, niti, mislim, ja sam to zvanično napisao, mislim, to sam da. Molio. Nisu koliko došli. Ljudi ovde živi? Pa ima sad oko 40. Pa gde piju ti ljudi vodu? Tu vodu? Od ove česme piju. Ili sa bubama? Pa sa svim tim. Voda je neispravna. Kažem, ja sam je nosio, imam i zapisano, dali smo i dole, streptokoke, 300 čuda, međutim, nemate kome da se žalite, niko ne vodi račun o toj vodi i to. Međutim, mi vidite, sad čekamo ovo su bušili, sredstva... A dobro, to će biti za nekoliko meseci. Dobija se, pa da je sad zima kad padne sneg više... E se žale ljudi na bolesti neke? Pa niko se do sad... Žalili su pre neku godinu, taj čovek je i umro, ali... Da li od te vode ili mi ne znamo ovaj. Da. Taj Saša... Šta drugo imate, šta nemate? Imate li prodavnicu? Nemamo prodavnicu. Imate li... Vidite, dolazi nam dva puta nedeljno kombi, ta prodavnica, kažem, ispredite. Dobro. Čovjek koji i lepo to snabdeva i tako za sada. Telefon? Telefone, sve imamo, mislim, ostalo. Drugo imate? Jeste, evo, nestala je struja, ove na ulične su... Jesu malo... stavljali ove svetiljke nove? Nisu još, treba dođu, pa taj Sašine, Saša beše. Ja sam Neš. Ne, ne, ovaj Saša, ovaj... A, Igor Stojanović. Igor, ali ima Sašu brata, ali tako? E, pa ne znam. E, Igor, oni su zvali pre neko vreme da ja idem dole u, da pitam kad će oni menjati. Oni imaju raspored kad će koje selo za meni. Mi završili su selo, pitaću ja koga treba. Treba dođu u Jalbotinu, da. Da, Bojana Ivkovića, da mi kaže šta je sa Jalbotinom. Imate asfalt ovde? Imamo sve, mislim. Ma dobro, ali ovi, da tako kažem, sokaci ulice. Vidite, mi smo tražili taj soka koji dole od Raskanice ide okolo, da ide ovamo do kraj sela. Kad padne sneg ili to, tu nema prolaza. I obećali su u opštini da će oni neki asfalt koji se skida, ne znamo odakle, pa da se to posipa. Niti je neko došao, niti moram da vam kažem da od toga nema ništa. Nemate kome da se žalite. Kako ali, nemate? Evo, žalite se sad. Vidite. Mi smo zadovoljni i taj asfalt koji je do sela došao. Tako je, hvala. Dolazi nam autobus i hvala opštini. Ne može da kukamo, samo da kukamo. Mi nismo samo jedini. Tako da, ja razumem pa to. Pa dobro, ja vidim tamo pored česme blata. Što bar to sami ne uradite? A to je posebna priča da ne crnimo. Ono, više nema ljudi, ima 5-6 mladih i tako to. Nema, sve nemoćno. Sve to ostalo stari ljudi. Mi, nama samo fali ovde voda. Sve ostalo ima i hvala opštini. Dobro. Ali, evo, kako veše Časlav? Časlav Colić. Dobro. Slikar. Mi se znamo, dolazio sam ja. Da, ok. Ništa, jel treba da pođem na dole? Pa ne treba što. Ne treba. Ne. Vidite, Vladan izjavio pre neki dan, sredstva ove, u sledećoj godini radi se... Sve znam, on mi je rekao, ja ću prenesem. Tako da, mi treba da sačekamo, voda će doći. Ja da. Mislim, to je moje mišljenje. Je leti ima, ljudi dolaze? Leti puno ljudi dolaze. Sa strane dolaze. Vidim, jedna žena se vratila iz grada. Vidite, u prethodnih 2-3 godine tri nove kuće su napravljene. Sad ljudi sa strane dolaze, kupuju stare ali kuće. Ali selo je na zdravo mesto, na brdu. Selo je izvanredno. Mi smo ovde malo slepo crevo, ali zato nemamo problem sa ovim prolaznim i tako. Časlav je svako dobro. Ništa, hvala vam mnogo. Slikate i dalje? Slikam, sad radim ovo na ovoj lozi Nemanjića. To je poklon opet. Posebna tema, poslaću novinara da razgovarate. Hvala mnogo. Živjeli. Ovde Časlav. Evo, to je selo. Tu je malo kuća Srđivana.
Brda posipaju, da, evo vidite. Ma neću da pričam nešto. Meni je pisao Igor Stojanović. Da, da, znam. Da, i rekao je da ćete to da budete u 11:30. I pa rekao mu je da žene treba da slede. Voda nema? Nema. Problem? Problem veliki, i to veliki problem. Ali voda nije ispravna za piće, ajmo raniš. Uopšte nije ispravna. A? Uopšte. To ruke pa što je pijete onda dođe, vole? Ruke da si ne opereš. Nemoj da pričaš. Ova voda sa česom. Ovaj predsjednik mesne zajednice, čovek je nosio 2-3 puta na dole da ih pita. Da, ajmo, kaže, idemo. Kaže, uopšte nije ta voda za piće. I ko ima kola, on siđe dole, ono što ima, dole česma. Aha, ispod sela. E, ispod sela. Dobar, prijatelju, odakle piješ vodu? Pa odavde. Piješ? Pa pijem. Jer te boli stomak, imaš i probleme neke. Pa nemam. A? Pa imam, normalna stvar. Taj Igor radi. Pa radi, on mi rekao da nema da bude tu, ali će ljudi da budu. Da. Čekaj. Ovo i narod nema. Nema. Ljudi, nema tu. Kaže, kmet ima 40. Ali selo na lepo mesto, gledaj kako je, kao da je selo u fotelju, pogledaj. Ama, džabe. A? Stvarno, pogledaj kako je lepo. Dobro, asfaltirali su put. Džabe, ega, autobus ide do dole, do, mi ga zovemo Livadje. Ne može konzervu da okrene tu. Stari ljudi ima. Neće da ide do vamo? Ne. Kako se zove prevoznik? Ne znam šta je u ovaj be, kako beše ovaj prevoznik? Bojan Tatursnesa. Ovaj novi, ovaj Zoran umre. I on dole stoja. Sad ne znam kakav je bio dogovor, kad bude... Pa kako se zove firma? Mislim da je Blenda Tursa. Blenda Tours, da, upravo. Pa sumnjam da je Blenda da to vozi. Možda Max? Eli Max. Nema Blenda to. E pa Max. Da, Max. Dobro, kažemo. Ne može do tu, a stari makom. E kad je sneg, lepo. To dole smo napravili kad je sneg. Da se može okrene autobus. On tamo stane i stari ljudi idu peško. Ima neko, ako nema, nikome ništa. Ajde. A do tu, bar da izađe. Požalite se, pohvalite se. Nema šta da se hvalimo kad samo možda lečemo, da kukamo. Pa kaže kmet da pomažu. Šta? Pa opština pomaže. Ma, pa pomaže, hoće da pomogne, ali nema koga, bolje rečeno. Pa dobro, oni mora da vide ako ima narod. Dobro, kako vam ne smeta ovo blato? Kako vam ne smeta ovo blato tu? A šta je sad ovo? Što je to tako stavljeno? Ko je? Ovo. Pa to si toči, tu jedan Dragan ima. Pa što nije došao da uzme? Pa, evo ta što je prošlo, on ima ovce, pa imaju ljudi krave tamo baš do vode. A to je ovaj što ga sreta? Da. Da. Dobro, ajde na kraj, šta tražite? Mi tražimo autobus da izađe, voda da se sredi. Autobus da izađe do tu, može i dole, na krivinu. Voda da se dovede, da imamo stvarnu vodu. Voda još dolaziše za vodu. Voda nam je najveći problem, najveći leto, nemamo i zimih, evo pa nemamo, kamo je leto. To je to, još nešto, prodavnica? Ne, to davno. Doktor? Ma nema ni doktor. Pa čekajte, ako ste bolesni, da daj Bože. Idemo na Belopolje, u Suko, u Pirot. Lekovi? Pa kupuje si. Na autobus, pa u Pirot? Pa u Pirot, da. Koliko je karta autobuska? 210. 210 dinara? Da. Dobro, penzioneri imaju te popuste. Da, popusti, plaćuješ. Ima li još ljudi poput ove gospođe mlade ovam? Ima još. Mlađe od mene jedna porodica gore koja se bavi... Ima li hoće li ljudi da se vrate? Bave li se nečim? A gde da se vrati? Ajde, ja... Ali, gde da se vrati? Niti autobus, imamo samo na petak i na ponedeljak autobus. Samo? Samo toliko, ne svaki dan. Voda nema. A struje? Ma struju za sad imamo. Pa su promenili ovo sijalice? Da. Ma jesu. Kao u gradu? Nemaše do pre... Ama ne ove moderne, nove? Da, da, evo. An, nije to moderno? Ne, ta nije. Ova nije moderna.
taj ledbe. Dobro. Ne. Ne smo tome. Vi kao mlađi, šta tražite još da ima? Pa šta, ma, osnovno, mi ne tražimo, nismo mnogo zahtevni. Da nam dovedu i voda, da imamo i autobus, i ima stari ljudi. Skromni ste, samo to tražite. A tamo ima li još neka sela? Nema, to ima gore iznad Berovica. Ali... Zima loša li je vam? Za sad je dobro. Sad neka ostane tako. Pa će vidim dalje. Gde pijete vodovi? Ja pijem vodu, snabdevam se gore bunar, predsjednika tamo ima bunar koji je dobra voda, pored mog ujaka, evo odatle pijem vodu. A, predsjednik ima bolju vodu, ili... Pa ne, da, on sad da li koristi tu vodu ili ne koristi, ne znam. Da. Donose. Ovde ne pijete? Odatle ne pijem, samo no, ja za tehničku vodu. Za to vam je stomak. Ovaj pije, ali on otpora. Mnogo kuće stare, sto napuštene kuće. Da. Nema niko. Ja u mom komšiluku sam samo sad ja. Sad, znači, samo je ona. Dođu niko. leti ima tako. Koliko? Dobro, sad mislim. Sad ne. Od vas daleko, levo, desno? Nema nikog. Pa ja ako vam nešto zatreba hitno? Dolaze mi deca, pozovem decu da ja imam... Telefon radi? ...čerku sina i pet... Mobilni ima, radi. Radi mobilni. Pet unučića ima. Dobro, ljudi. E pa sve najbolje. Da se živi zdravi, da se vidimo na proleće, da pijemo vodu. Da, dolazim i deca i tako. I najviše da se angažu, ja sam za taj autobus. A ovamo ne... Odmah prenosim sutra. Pozdrav. Sve najbolje. Ćao. Eto. To je to. Ima nekakve komisije za selo, evo tu valjda negde okreće ovaj. Ovo je obnovljena kuća. Svaka čast. Obnovljena kuća. Tu je negde škola. Evo, propale kuće. Rekao da ćutim. Danas je 55. Evo još jedna. Eno gore kuće. To je to. Krivo mi je kad... Imaju ove veće redakcije, veće redakcije, bogatije. Imaju jedna kola, druga kola. Krenite bre ljudi, obilazite sela. Što ja kažem, sedite krstato za starim ljudima i pitajte i kako žive, aman. I vi ste možda nekad sišli sa sela. Ja nisam, ali volim selo. Možda je to zato što nemam ništa napraviti na selu. Svi su dobri ljudi, to je prva premisa. Ali druga je... Mnogo su mi nekako čistiji po duši, topliji ovi goštaci, ljudi koji se bude sami i odlaze u krevet sami.